Добрый день, дорогие глядовцы! Очень новый эпизод наших малых красавцев Сундер Боба, на авантюре Сундер Боба и Микки Мауса. Ого, честно, мы баш посвятили овом красавцу, а что видите, он означал авантюре. Все Б означало Сундер Боб, и ММ означало Микки Мауса. Наша новая эпизода има да почне. Да напомнем само да ќе у новој сезони биде много више епизода и да глас Сундер Бобу дајам ја. А глас Микки Маусу дајам ја. То је моја сестра. Да. Нова епизода почне 27. Очекивано незгода. Епизода почне. Здраво Микки, јеси нешто јео? Ništa. Pa će dižem u kafanu. Ajde, baš sam gladan. Krči mi stomak. Oslaške, kafana nije dobra ideja. Ajmo dižem u neki restoran. A što živim u malo za niko, ajmo dižem u razvinu. Ajde, no, da, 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 Ali nore mi je pun, kako ja sam peta njera palačinjaka. Pa naravno, Miki, pa kad ti pojao toliko, pa njera, bš, bš, bš. Bš. Znaš, Miki, nije dobro ideje da se bijemo. Ajmo da se mire. Mir, mir. Mir, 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 niko nije kriva, baba, suzija je krava. Ukusi brečenje, svako pomirenje. Nao ti, nao ja, pa se može voj ti. Ne ovako, ajmo. Mir, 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 niko nije kriv. Aba, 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 una je krana. Ukusi brečenje, svako pomirenje. Evo, dobro. Ušto je dobro. Evo sad idemo kući. Da, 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 da. Naši junaci su puno otputovali do svoje kuće. Međutim, shvatili su da im je nastalo struja i otišli su u Eps na sežar. Tu ih je dočekao Meda Brundo i rekao im je sljedeće. Žao mi je na smetnjama za struju, Sundere Bobe i Mikki Mause. Sljedeće da su nam dovod jedna krava koja se zove Milka. Ona je tako glupa da ne znam što ćemo da radimo s njim. Znači krava Milka, Miki. Ajmo da idemo na njive. Uju, ona nam nije na njivama nego je na livada, mada da. Idemo na livade, uju. Kad se ne znači znači došli na livadu, imali smo što da vidjeti. Krava grize žicu. A kako je se zakačila? A kako je se zakačila tu? Kako? Kako? Pa ne znam ja Sundere Bobe. Ajmo da skinem. Ajmo da skinem ti. Neću više proizvodim čokolade. Neću. Neću. A zašto nećeš, pravetno jedno? Zato što mi je dosadilo. A što je dosadilo? Zbog toga možeš da ne vidiš žice. To i god se ne udelim da sam ne znam ni kako se zove. Kako sam tijela toliko udario? Obično mi ljudi govore da sam jedan lakši slabić. Razumeš? Ali sad sam mnogo jedan ljubav. Ništa, onda moramo da idemo po momu sračica. Medicinsku dvojku, naprijed, idemo u ljubav.
naši junaci su došli na odredište i tako su zatražili pomoć od mome i Srakeca. Ćao, drugari! Mamo, šta je bilo, sunđe babe? Kako da pomognem na kravatni milk, mi se neće blizu čokolade. A tako, da je stavimo čokolade u raspored stomak i da sve to gasimo. Zato smo nego na glas. Srakeš. Molim. Dobra ideja. Hajmo da idemo mi kuć. Dosta smo radili. Opa. Vajam. Naši znači su se ne svijetili, zato smo se ono čuli. Pa su se probudili i rekli smo. Ajde ovo je među glupo. Nećemo više da idemo. Ajmo mi u kuću da se povežemo na kabel. Naši znači su došli u svoju kuću, povedali su se na total proviziju i imali su što da vide. Futbal, ne imitiraj. Napred Messi, raspori nam na... Napred Messi! Najbolji je Ronaldo! Kaki Ronaldo? Messi je bio šampion sve! Ronaldo, bre! Ali neću više da se pijamo! Slušaj, a tako ova rupa u TV-u! Sluši, kako šta je bilo? Ne mogu da izađem kao da sam pantomimičar. Ne mogu nije da uđem. U sljedećoj epizodi možete da vidite šta je se desilo dalje s njima. Do tada, molim da odgledate sve naše video snimke. Ako hoćete da mi se pridružite na našim Facebook profilima, napucajte Mila Radić štampanim slovima Kirilice na Facebooku. Do tada, molim vas odgledajte sve naše video snimke kao što smo rekli. Doviđenja! Bye bye! Bye bye!